Мене припало то задоволство да данас пишем улица за вама. Као што начелник рече, вие 6 година делимо стипендије студентима и пред ово што почнемо на званичен дел, ја би тео само да подсетим, таа сме мисле до сада делили сте. 2012. година ми сме поделили 45 стипендија. 2013. 16, 2014. 14, 2015. 12, 2016. 14 и ове године, 2017. године, поделили ќемо 15 стипендије и продолжит ќемо 20 стипендије, значи укупно 35 стипендије из буџета града бит ће додадене ове године. То је негде око 3.350.000 динара, што морате предвидите да и није мала ствар. Стипендије су у 10 рата, по 7.000, значи 40.000 је стипендије. И ја вам желим у име града да то искористите како треба, да завршите студије и нормално се вратите у Пирот овде и да водите овај град. Јер нама пред нама и будуќите се овај град. Морам да кажем још едно ствар, да ми ћемо поделити, како ја знам, спредмоње је 100 једнократне помоћи студентима исто, тако да је укупна вредност која је буџет, како што сам мало пре рекао, то та, 3.350.000. И за ових 5 година, 2012. до 2017. године, ми смо изводили из буџета 18.863.000 само за студентски стипендије и за једнократну помоћ. То је оно што сам тебе да вам кажем и поново вам честитам на то што сте заслужено добили ову стипендију и поново вам кажем, желим вам успеха на студијама и да се вратите овде град.